Hvala puno svima na velikoj podršci na svemu za ovo vezano što se desilo. Eto, vidjeli ste otprilike na Instagramu šta se desilo. Meni je ono, šta ja znam, meni je sve jedno, tako da ono nije big deal, nije velika drama, tako da onaj... neću puno da pričam o toj temi, neću puno da se oglašavam o tome, možda, ali možda vam snimim klip da vam pokažem eto štetu na automobilu, dok ne pođe proces pravljenja auta. I eto, jednostavno veliko hvala svima na prelijepim, predivnim porukama i na podršci i na pomoć, eto svima koji žele da pomognu, mada stvarno, hvala vam od srca, ali fakat, eto, stvarno ne treba mi neka pomoć, da treba ja bi se obratio vama nekom javno, nebitno. Imam prijatelja, imam svakog ono ovo, stvarno ne treba ništa, auto je kasko osiguran, šteta je već se pokrila, bukvalno danas sam bio u osiguranju, sve ok, brate, i to je to, auto će biti ko nov za par dana, tako da, not big deal, nije velik deal, ljudi, nemojte se previše stresirati, nemojte se sikirati, ako se neko sikira slučajno za mene, Cazin Boj, hvala puno na euro, brate moj, živio, ljubi brat. Znači, sve je bukvalno već, šta je s tobom i Billy Akćem, zašto me to pitate, sve okej? Okay? Ja i bili smo super, brate. Pošto vidim da je to već pitanje dva puta. Dobrodošli na stream, by the way. Hvala puno što ste se pridružili svi na stream. Idemo lagano na GTA 5, jer fakat ne potrebe da sad dramim ja, da iskorištavam ovu priliku u vezi auta, da vam pričam o auto, da beljezgam. Vi ste ovdje svi zbog GTA, realno, i zbog mene. Došli da gledate, da uživate, nećemo o tim bezveznim temama da pričamo uopšte, jer fakat nema potrebe i nema potrebe za dizanjem neke panike, neke dramice, znači kasko je već svoj dio posla odradio, tako da. Ljudi, idemo na gate, kad povećamo, smanjimo sličnost, ok, ovako nam je agresivnija, ako smanjimo sličnost, bit će, dobro, ićemo na agresivniju facu, definitivno. Demuć, hvala puno, Nenero, kaže, brate, izvini što kasnim, internet me zaza, šta bio ono sinoć, šta se desilo, jesam saznao ko je to uradio. Ma brate, neću ništa da vam pričam, jer ne smijem ništa da pričam, vezano za to, trenutno je u procesu to sve u policiji, tako to sve, uglavnom sve okej, brate moj, naplatit ću štetu preko kasko osiguranja i to je to, brate.